Juče sam bio u provu, tamo je mehanizacija na terenu, vodoprivredno preduzeće Sava pokušava da sanira delove tamo, zato što ima na jedno desetak mesta da je kompletno oštećen nasip, tako da se vrati u neku normalnu fazu. Ovde ovi 5 km i 200 takođe bi trebalo da krene u realizaciju po najavama, kao što je rekao generalni direktor Puzović. Imamo tih problema što se tiče bujičnih reka, vodotokova i da li su pre neki dan je bili veći problemi u Ljuboviđe, pa smo preduzimali aktivnosti sa erozijom, srećom nije bilo nikakvih problema, ali je pretilo da bude potopljena kompletna Ljubovija.